Ne znam puno o njegovom životu, ali dobar šahista bio. Onda kad koga još imamo, Ale, Anđela, Dina, rekao sam. Evo ostao još Bebica. Bebica je, on je tabla. Bebica je Dimitrije Bjelica. A muž, oj, otac Isidore Bjelice. Čovjek iz čijih sam ja knjiga dosta ovo naučio od ovih šahista. Nije bio neki šahista kao i Bebica, ali dosta približio šah običnom narodu, organizovao dečije olimpijade, svašta nešto i približio običnom čovjeku šah kao što sam ja. I veliki putopisac bio, prošao svašta. Što nisi stavio da bude? Zašto sam stavio Belicu da bude Bjelica? Govore da je Bjelica volio malo da preuveličava. I zato sam stavio, ali to on je, ali kao pisac je imao pravo da bi približio nama sve te likove i te šahovske turnire. Kažu da je voleo malo da preuveličava, a za Bebicu isto sumnjaju da voli da preuveličava malo u svom privatnom životu. A mislim da si Bebicu trebao da staviš kao šahovsku tablu. Ja bi posle ove moje, ko ne veruje, neko ovo pročita, možda sam neke informacije ne, u mozgu, Miki, nisam, ili ovdje sam zatupljen. Ja sam ovo čitao o njima pre 20 ne, godina. Ali ovo, Stefane, ovo su sve, vidi, Dalila toliko posjeća njen život na Bobija Fischera, da vi never vidi. Odmah posle tebe ćemo zvati Bobija Fischera, vidi, da dođe ovdje. Bobi Fischer umro. Bobby Fischer, odrasto sam s majkom, bio genije, neviđeni, završio na kraju da nije imao gde, nije tela nijedna zemlja da ga prihvati, svi ga se odrekli. Na kraju Reykjavik, taj gde je postupio, Island mu jedini dao dozvolu, da je došao tu, sletio. Amerikanci su dao dozvolu, ali bio veliki genij, veliki potencijal, mnogo, mnogo više nego što je uradio i što je sa Dalilom zajedno. Bunio se na svakom turniru, tražio bolje uslove, tražio ovo, sve ono što... Okay, Miki, i gledaj ovo, šta je još najvažnije? Šta je najvažnije? Sam sebe uništio. Da li moguće? Sam sebe uništio zbog tih... On je čak mislio da su mu Rusi stavili plombu u zub, prisluškivač, da ga prisluškuju. I preko plombe će da ga prisluškuju? Da, svašta je imao. Ili da ga prate? Povadio sve zube bio u jednom trenutku. Bio, pao u paranoju. Sad, to nije Dalila takva, ali hoću da kažem... Kapiraš? Da, ali dobro, ima i promenio svet šaha time što su ljudi dobijali veće honorare za učešće u turnirima. Stalno se žalio nešto. Miki, ja da samo da ti kažem, molim. O, brate moj, ajde molim te. Sačekaj sekundu, da uđemo malo u priču, da nešto, brate. Dosta stvari si ti rekao o svim ovim ljudima koje si sad prokomentarisao. Ko zna da tumači, da između redova čita. Neverovatno koje su to sličnosti. Jednostavno, eto, slažem se sa tom za dosta stvari koje si rekao. Iako, ne znam da li je to tako, ali tebi verujem. Kad bi vidio Effingellera komatora, ovako mali nabijen. Da, eto, tebi verujem i eto, ljudi su, neko je prokomentarisao da smo neke šahovske figure, pa su uporedili ko je pion, ko je kralj, ko je kraljica. Aha. Na kraju, posle svake partije, svi mi idemo u istu kutiju. Ali ljudi, evo šta je poenta. Da li vi znate, svaki pion koji dođe do kraja table postaje kraljica? Da. Ili to? Znači, svaki pijun je zato reality kao šah i život. Jeste, kralj, kraljica. Svi napadaju kralja i kraljicu u igri. Poenta je da daš mat ili da pojedeš kraljicu da budeš jači. Na pijuna nekad ne obraćaš pažnju. I neki pijun na kog se ne obraća pažnju dođe do kraja. Ura sa strane, i bude ta kraljica koja je pojedena. Upravo to je Topalov, Anđela. Bila je pijun, niko nije primetio. Kraljica, kralj. U polu matu, Dejan, kraljica pala, šta je ostalo? Pijun izašao i postao kraljica. Znači, šah i život, to je toliko, može da se priča o tome da vi ne bi verovali. Zamolio bi velikog šefa, da, pošto da spremim ljudima ručak, da mi upalite sa šporet. Hvala, eto, doviđenja, hvala prijatno. Ti, Miki, hvala ti puno, eto, čućemo i ove... Joj, šta Miki sve ispriča, neverovatno, kunevam se, ali opet stvarno koliko tu sličnosti ima među tim šahistima i eto nama zadrugarima. Mi ćemo konačno krenuti na prvu pesmu i zamolio bih eto režiju da pusti prvu pesmu i da mi malo odmorimo cijele ove priče i naravno da nam dođe Bobby Fischer ovdje ili ti Dalila kao moja prva gošća za danas. Uživajte. Sve ću da...